ovih dana prešavamo i ovu investiciju. Juči danas je asfaltiranje, dužina je oko 550 metara, izvođač je firma TZP Trace iz Niša, vrednost je oko 5,5 miliona dinara bez PDV-a. Finansira je naravno gradska uprava kao i za sve druge investicije. Dakle, pripremni radovi su završeni još ranije, rađen je sada nulti sloj asfalta i sada završen sloj oko 4 cm debljine. Radit će se i trotoari tamo gde ih ima, to će uslediti narednih dana i očekujem da do kraja nedelje ova investicija u potpunosti bude završena na kvalitetan način kao i većina do sada. Radi se trenutno o trotoari u ulici Knjeza Miloša, tamo radovi poprilično teku dobro i otprilike za jednu nedelju do dve bi trebalo tamo da budu završeni. Ovih dana treba se uvedi izvođač u posao u Živojina Nikolića Brke, to je takođe rečeno, vodovod je tamo završio svoju sanaciju mreže, izvođač je izabran, sve dakle, zakonski tok, dakle, tender je sproveden i očekujemo da firma Drnovi tamo se uvede u posao i da se ta ulica dakle, presvuče. Prvomajska ulica, tenderska procedura izbe izvođača je takođe završena, u toku je rokove oko potpisivanja ugovora, tamo vodovod treba tek da krene sa zamenom mreže, nadam se da ćemo uspeti i oni, a i mi nakon toga da i tu investiciju prevedemo kraju i kao što ste čuli od gradonačelnika procenit ćemo za 7 ili da li je moguće izvoditi da se ta investicija započne i završi ove godine ili je celishodnije da se to ostavi za sledeću, kada će verovatno da se uređuje i prostor iza stambenih zgrada, tako da će oko parkiranja biti sigurno tada bolje da se to na taj način i tada uradi zajedno, ali kažem opet ta odluka će biti donešena narednih dana pa ćemo proceniti. I takođe ono što je predviđeno budžetom grada, ulica Rozmarina u naselju Radin Do, zbog izmene projektne dokumentacije, malo se kasno sa tenderom, mi ćemo ovih dana raspisati javnu nabavku za izbor izvođača, vratno ćemo do kraja godine ugovoriti radove, a radovi će biti izvedeni na početku sledeće sezone.